Evo, svu noć večeras govorimo o tome lijepome, o saradnji, o ostvarivanju tih veza, mostove, radimo nove. Jeste, miksajući sa izvrsnom muzikom koju naša Tijana bira, imamo gosta Saša Petrović iz sa Petrovca na Mlavi. Da li se čujemo? Da, da. Saša, ako ti se ne priča, pošto po glasu bih rekao da nisi baš od neke priče, ako ti se ne priča, budi otvoren prema nama, reci odmah, nećemo da pričamo, ako ipak želiš da malo pročeskamo, što bi nam drago bilo, razveži malo, što se ono kaže, i ti jezik. Ok. Možemo. Pa onda da počnemo iz početka, jer je baš sporo bilo sa tvoje strane ovaj prvi dio, ako se slažeš. Da, da. Dobro večer, poštovani slušalci Antene M i naše emisije. Na vezi imamo Sašu iz Petrovca na Mlavi. Sale, dobro večer. Dobro večer. Što se radi u Petrovcu na Mlavi? Samujeli se, što se ono tako kaže, da, narodu? Da, da. Narodno. Dobro, nije loše za ovaj drugi dio, mi se čini da ide bolje. Možemo li da se ne persiramo, Sale? Može. Znači, da krenemo sa ti. Jesi li to prehladio, ako mogu da primijetim? Da, da. Eto, ja vidim. Da nisi imao kontakt sa nekim iz DPS-a ovih dana? Aha. Jesi li? Da. Ne. Onda nije od toga, da to umaknemo kao eventualnu mogućnost. Nadam se te ne smeta to, ćeš da pođeš da ti mi nazovemo možda kasnije da se osekneš. Da, da, da. Ne, onda ostaje ovako. Da li da mi nazovemo stvarno malo kasnije, ako da damo jedan prostor? Može. Ajde, može. Za 5 minuta te zovemo da malo pođeš, da ipak da se osekneš. Vraćamo se s tobom u razgovor za 5 minuta. Može. Ajde, Sale. Gigi. Gigi, prijatelju, što se radi? Pa evo, dok mi čekamo da se osekne. Sale, malo se osekne, da se sredi. Da se sredi. Nemamo što pričati sad s njim stvarno. Ovako da nas nađe, nema smisla nikakvog. Morate srediti. Dobar neki lik. Evo, vidjet ćemo sad u nastavku kako će sve to da zvuči. Recimo, Zoli, recimo, bar da se osvekne, da ne može se progovoriti. Ti ja namisliš. Dobro, ti si ga prekrstio, jel? Ne. Što je bilo? Muzika, jel? Ajde muziku da puštimo i mi da se pripremimo za ovoga. Sali. Ovoga. I evo ovaj... Pred novogodišnja emisija Radio Antena M. Jeste ova interaktiva, aktivna uloga koju odigravamo večeras je zaista sjajna. Sale, dobro veče. Dobro veče. Zaista te divno čuti poslije ove kraće pauze od 5 minuta, kao da je se potpuno drugi čovjek, ja još tako ima osjećaj. Ajde da progovori nešto, da analiziramo malo. Dobroveče, dragim slušalcima PNM. Super, sve već bolje zvuči, nema što. Reci mi, što si radio sad u ovih proteklih 5 minuta, kako si se pripremio? Malo bolje. Opet imaš problem, jel? Da. Kašlješ? Da. Ti bi treba, znaš li što, ja sam isto pri 5-6 dana leža, ti bi treba da pođeš do doktora. Jer ja tačno vidim po glasu ti da si baš ono dobro prehladio. Jer to nije ništa bezazleno. Čime se baviš, da nije to možda izazvalo prehladu? Kompjuterima? Da. Prodaja računara ili... Da. Prodaja računara. Da. Pa ne vjerujem da se od kompjutera može čovjek prehladiti. U svakom slučaju, pa... Virusi. I to je tačno. Što se radi tamo u Petrovcu, na Mlavi? Na moru. Ne, na Mlavi si rekao, tako? Ne, greška. A ti si Sale iz Petrovca na moru? Ne, Kragujevac. A Kragujevac? Da. Mi smo promašili skroz onda. Izvinjavamo se zbog toga. I što se radi tamo? Pa ništa, eto, sprema se za novu godinu i tako. Je li kićeno? Da. Ko od vas? Ko će biti gost na trgu? Očekuje se, još ništa mi je sigurno. Uh-huh. A jesi mi, Sale, hoteli će biti ispunjeni sigurno do posljednjeg mjesta? Naravno. Dobro, a inače, sem tih kompjutera, da li imaš neki hobi? Pa eto, bavim se filmovima i tako. Čime? Filmovi.
Koji žanr Akcija, akcija. akcioni filmovi? Da, da. Pa šta radiš, praviš kolekciju da, tih filmova, je li? Da, da, da. Svaka čast. Koji ti je akcioni glumac najomiljeniji? Pa, Schwarzenegger. Što ti si rekao, nešto sad poslije Schwarzenegger? Ili kašlja, si kašljao? Da, da. Vidi se da zašto nisi, zašto nisi otišao da, da pregledaš se ipak? Ne, izgleda to dobro. Moguće, vidjet ćemo. Dobro, da ne znam, jesi pio čajeve, jer znam ponešto o tome, čitao sam i ja i puno sam preležao tih gripova, sedam. Jesi pio čajeva tokom dana danas? Da, da. Od koji čaj piješ, koji ti je... Od lipe. Da. Recimo, ima li neko uz tebe tu da ti pomogne sad kad imaš te probleme? Ne, nažalost ne. Nema niko da brine o tebi da ti doneseš ovdje toploga čaja? Da, da. Znači ima neko ipak, nego nisi... Nema neko. A nema niko? Da, da. Kakav si ti... Ima neko. Mi smo pročitali neki... Ti isto kašljaš. Trebao bi vjerovatno da odeš. Ali ovo ozbiljno sad pričam, jer to je suvi kašalj. Znaš kako? Toči li ti nos? Toči. Ne, ne. Pa imaš teško nešto, dišeš kao da ti je nos pun, kao da si začepio disajne pute ove nosne. Jer istina to? Što? Ne znam, ne znam. Da li možeš da radiš je to tvoja prodavnica tamo? Elektromaterijala, ne, ne, kako ne, si ne, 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 greška. Kompjuteri. Kompjuteri? Jesi li se bavio možda elektromaterijalom? Ne, ne, ne. Onda je sve pogrešna informacija koju dobijamo o tebi u pripremi ove emisije kad smo se pripremali juče. Jer to pa smo to dobili su smo... ozbiljne greške. Ne, a dobili smo elektromaterijal, da se baviš ne. Elektromaterijalom, što smo Kragujevac, dobili. Kragujevac, kompjuteri. I ti onda uopšte nisi Sale Petrović, je li? Ne. Pa ko si, ko si ti, čovječe? Mi smo pogrešili broj. Pera. Pera. Da, da. Pa dobro da nastavimo s tobom, Pera. Čime se baviš? Što ima u tom oglasu, sem toga? Ne, kako je glasio oglas, zbog čega smo te mi zvali? Da se baviš elektromaterijalom i ono ne, što je ne, nama ne, najbitnije. Pera, kompjuteri i Kragujevac. To je oglas koji ide ispod ovog za elektromaterijal. Ne. Salis Petrovca, elektromaterijal. Bože, želio bi da upozna stariju gospođu... Tak ide sve veze. Je li moguće ovo? Zove čovjeka da mu se izvini, nebik. Daj Saleta iz... Pušti muziku i zove ga, da treba mu se izvini, nema što. Malo priče, Uglavnom, dobra atmosfera. Naravno. E sad, imamo čovjeka, definitivno našeg gosta večeras, to je Pera iz Kragujevca. I Pero, dobro veče. Dobro veče. Izvinjavamo se zbog svega onoga što je bilo do sad, jer smo sad se uvjerili u ovoj pauzi, u oglas, oni su nešto permutovali, nismo mi, ili tako? Nije greška do nas, nego je nešto greška u oglasima. Pa ne znam. Da li te neko do sad zvao Pera? Vjerovatno neko je zvao tvoj ovaj broj što si dao u oglasu. Ja sam dao moj broj. Ne, ne, ti si dao tvoj broj, nego je samo poenta u tome da smo mi dobili informaciju da razgovaramo sa Saletom iz Petrovca na Mlavi koji se bavi elektropremom. Na telefonu je Pera iz Kragujevca koji bavi se kompjuterima. Kompjuterima. Tu smo dilemu potpuno otklonili i tu više sad stvarno nećemo da diramo. Pera, što... Očigledno je da se neko zeza ovdje. Eto tako. Pero, što ćeš ti da kažeš, što ima još u tom oglasu, jer mi nismo uspjeli da vidimo taj oglas. Oglas. Što je napisano u oglasu, sem da si... Pa da to si... ti ti, ja ne znam. Pa nisi ti dao oglas? Ne. Ne, pa slušaj, znaš o čemu se radi? Ono što nas intrigira i zbog čega te u stvari zovemo, to je taj zadnji dio oglasa gdje se poklapaju jednom i drugom oglasa, to je da... zoveš, da tako grubo nazovem, starije žene da se družite. Bože sate. Znači, to je potpuno... neke dezinformacije. Pa što je zadnji dio tvojeg oglasa?
Ja jesam dao oglas, zadnji dao oglas i moj broj telefon. A prije toga? Prije toga godine i mi pre iz... Jel tebi hladno? Čime se bavim? Jel ti hladno? I šta kažem? Dobro, mislim, nećeš da kažeš eksplicitno kako baš glas i oglas, nema veze. Da otonimo i tu drevu. Ali ti baš sporo pričaš. Molim? Baš sporo pričaš, mislim, teško da, pričaš. Da. Hoću da kažem, teško pričaš, ne sporo. Da, promukus. A što je posrijedi toga? Pa bolest. Da. Gripa, ili tako? Da, da. I, imaš i vatru? Ne, ne. Nemaš temperature, jel? Ne, ne. A piješ i onaj Fervex i... Stavljaš i toplu peglu u krevet. Molim? Pa da ugriješ krevet, da treba ti opeka topla i ono što se neka stavljalo. Ne znam da li to vi radite gore. Ne, ne. Mi se grejemo u Montenegru. A vi se grejete? Nema što. No, alo. Molim? E, prekidaš mi se nešto. Nema što nego da se pozdravljamo. Počeo si da nas provociraš. Ne, ne. Nije jesi, si, jesi. Jesi, mislim da si iskoristio... Ako vidite, ako smatrate, nema Pazi, problem. Iskoristio si naše gostoprimstvo i počeo si da nas provociraš. Bože, Sašu. Dali smo ti mogućnost da govoriš u jednoj ovakvoj emisiji. Ja ne znam o čemu se radi. Znači, odbijaš da nas provociraš, jel' tako? Zašto bi vas provoci... Rao. Pa dobro, pa dobro, ne znam kako da ti kažemo, jer prođe sve ovo. Dobro, nema problema. Zašto? Pozdrav vama i vašim slušaocima. Hvala ti puno na ovom najenu i što više tečnosti da piješ i nemoj da se otkrivaš dok spavaš. Važi, hvala. I ne gicaj se, nego... Pazi se, pazi ja se. Do. Ćao.